Zdravo dragi moji, dobrodošli na kanal Male brze kuhinjice. U ovom videu pokazat ću vam toliko ukusan recept za ručak da zaista kada budete vidjeli ovaj recept mislim da ćete ga odmah pripremiti, odnosno dobit ćete želju da pojedete nešto ovako ukusno, a zaista je vrlo jednostavna priprema. Ovdje imam nešto manje od 500 grama svinjskog mesa. I prvo ću vrlo malo da posolim sa jedne i sa druge strane. Koristim himalajsku so, pa ona nije toliko jako slana kao obična. Zato što ću dodati i soja sos. Malo ću marinirati ovo meso, ali sve jako brzo. Znači dodala sam vrlo malo soja sosa i sada ću ovako to sve da promešam. A potom ću dodati jednu kašikicu senfa. Vrlo dobro znate da kada dodate senf, šnicle, generalno svo meso bude toliko mekano i sočno. Ja dodajem jednu kašikicu, vi ako volite možete slobodno dodati i više. A zatim ću dodati još i malo dimljene paprike. Vrlo malo, pošto je ona ljutkasta, pa da ne preteramo sa začinima. Ovo je bila neka moja, da kažem, idealna kombinacija, zaista je fantastičnog ukusa. Sve ovako dobro promešajte da se to sve prožme i ostavite da se meso marinira dok spremamo ostale sastojke. Koristit ću 2 praziluka, naravno umjesto praziluka uvijek možete koristiti neku srednju glavicu crnog luka. Ja sam ovog puta imala praziluk pa sam iskoristila njega. Zatim koristim 3 čena belog luka, ovdje također možete da koristite manje, više belog luka, naravno zavisno od vašeg ukusa. Iseckajte ga ovako na što sitnije i zatim odvojite u tanjirić. Ja namjerno vam prikazujem ovako kako pripremam, tako sam se nekako organizovala i ovo mi je zaista najbrže. Sada ulite ulja u tiganj i stavite da se ulje zagreje. Za to vrijeme meso se mariniralo, eto to je prošlo možda nekih, pa ne znam, 5-6 minuta. I sada ćemo da stavimo meso u brašno, neću ništa drugo koristiti i vidjet ćete bit će izuzetno mekano. Dok sam ja uvaljala meso u brašno, ulje se zagrejalo i sada ćemo da ispržimo ove šnicle. Vidjet ćete kako će biti zaista fantastično mekane. Potrebno je možda nekih 10 minuta da se ove šnicle ispeku. Ja uvijek pečem na nekoj srednjoj temperaturi da bi meso ostalo što mekše i sočnije. Pripremila sam također tanjir i postavila sam 2 ubrusa zato što ja obavezno volim meso da od ulja obrišem. Dok su se šnicle pekle, ja sam pripremila pola paradajza, sitno sam ga iseckala i prokuvala sam 300 ml vode u koju sada dodajem jednu kocku za supu. Vi naravno možete koristiti i zaleđeni bujon ukoliko imate ili već nešto po vašem ukusu. Meso je spremno, zaista je fantastično mekano i ja ću sada još i odgore da stavim ubrus, odnosno da dobro obrišem meso jer ja ne volim kada je meso masno i bilo šta kada pržim uvijek brišem sa ubrusom. Za ovaj recept bit će nam potrebno još 200 ml pavlake za kuvanje. Spremam tiganj, 50 grama maslaca ću da otopim i sada prelazimo na šporet. Pripremit ću jedan toliko ukusan sos da ćete zaista ostati bez teksta i stvarno je brza priprema ovog ručka, a izuzetno je ukusan. Tako da mislim da će vam se jako dopasti. Kada se puter otopi, naravno možete koristiti i ulje.
onda ovako blago prodinstajte praziluk, neće njemu trebati mnogo. Temperatura mi je nešto jače od srednje. Zatim dodajte i beli luk i nastavite da dinstate dok praziluk onako blago ne povene, ali nemojte preterati. Sada dodajem 1,5 kašiku brašna. Vidjeli ste da je moja pavlaka za kuvanje jako gusta, pa je meni sasvim dovoljno bilo 1,5 kašika brašna. Sada ćemo dodati i pavlaku za kuvanje. Ukoliko je vaša ređa, onda dodajte 2 kašike brašna. Promešajte ovako, sada možete smanjiti na srednju temperaturu. Zatim dodajemo i ovaj bujon i sve dobro mešamo, vrlo brzo će i da se zgusne. Zatim dodajemo paradajz i mešavinu začina, origano, bosiljak, celer, zatim peršun i malo miks paprike. Znate već da ja uvek koristim onu papriku iz Lidla, to je zapravo kao neki začin za piletinu. I sada nastavite ovako da pravite ovaj fantastičan sos. Kuvajte nekih 10 minuta. Jako lepo će da se zgusne, bit će toliko kremast, ukusan. Naravno, probajte da li vam je dovoljno slano. Ukoliko nije, malo posolite ili dodajte vegete već po vašem ukusu. Zatim ću da prokuvam 200 grama neke testenine po svom izboru. Ja sam probala, meni je bilo zaista dovoljno slano, pa nisam ništa više dodavala. I sada smo već pri samom kraju našeg fantastičnog ručka. Dodajem prokuvanu testeninu i odgore ću ovako da poređam ovo meso koje smo ispekli i naravno sada ću da odgore ovaj sos prelijem preko mesa. Zaista mislim, ne mogu da vam opišem koliko je ovo mirisno i ukusno i dok spremam. I naravno ovaj ručak je zaista i brzo gotov, tako da mislim da će vam se zaista dopasti. Krivo mi je što vam nisam snimila kako serviram, ali ja zaista više nisam mogla da čekam, morala sam da isprobam. Ono što želim još da vam kažem jeste da ako marinirate meso na ovaj način, šnicle će biti toliko mekane, pa čak i ako imate neko svinjsko meso koje nije baš izuzetno lepo sečeno, odnosno nije baš najsvežije, bit će izuzetno mekano. Nadam se da vam se ovaj recept dopao i da ćete ga isprobati. Mnogo bih voljela da mi javite vaše utiske u komentarima. Hvala vam mnogo na gledanju i ljubim vas sve puno!